Izgleda da su se stvari odvile suprotno nadanjima i planovima. Na kraju, barem za sada, njihova ljubavna priča je samo još jedna balada uprkos planovima o venčanju. Sinoć se ni Manju Šimunovcima održali još jedno izdanje emisije Pitanje novinara, koja je uspela da napravi pravi bum u Beloj kući. Novinar Darko Tanasijević pozvao je Marka Njuševića i Janjuša kako bi se njim porazgovarao u odnosu sa Neli Ahmić. Tada je bivši košarkaš rekao nešto što je mnoge nateralo da se zapitaju i stave prst na čelo. Da li u tvom i Anelinom odnosu je moglo da bude drugačije da ste bili strpljiviji, pitao je Darko. Da se naš odnos nastavi u onom smeru u kom je krenuo, ja bih nju oženio. Ne mora niko da mi veruje, ja sam juče već i rekao da meni niko ne može da odlučuje šta ja radim u mom životu. Da je to nastavljeno onako kako je krenulo, bilo bi ludilo. Krenulo je jako od starta, pokušali smo jedno da drugo da napravimo grešku, ne bili se odvojili. Sve je tako krenulo i završilo se, rekao Janjušnji, ne sludeći da je ovim izlaganjem ponizio suprugu Enu i udario na njihovu ljubav na koju je često umeo da se poziva.